dobroveče, Dušice, još jednom. Evo me sa Janjušem. Janjuše, šta radiš? Kako si? Jesi dobro? Jesam. Sad smo igrali neke, ovo što igramo svake nedelje. Ispao sam tamo da vatam kokoške neke i sasvim se drao tu. Ali šta da radim? Bolje je to da radim nego... A ti si se drao, ja sam sedao s Majom i pitao se ko... To sam ja, da oprostiš da se u pedu. Ali eto, tako me ispalo, me zapalo, me kažem opet bolje to nego da se psujemo i svađamo. Da, da, da. Šta se dešava sa Šarmen? Ništa, Šarmen, pa koji prvi dan? Iskreno da ti kažem koji prvi dan Šarmen je tu. Ja sam rekao šta sam rekao. Mislim da to njoj malo ne odgovara, da bi ona sigurno nešto više, ali ja jednostavno nisam za to. A sa Majom? A sa Majom pogotovo. Sinoć sam vas gledao tebe, bebicu, Maju i Šarme. Ma ne, ona uleti u krevet, ispriča se s nama, sve to lagano. Nema, ne jebe sistem da oprostiš. Ne jebe, legde ona s nama tu, ispriča, samo gledaš šta radim sa Šarmen. Ali dobro. Dobro, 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 zanimljivi ste. Što misli o Maji bebici? Šta misli? Neka je, znaš kako, da ti ja nešto iskreno kažem. Šta god, kako god, neka je ovaka. Bolje da je ovaka nego da je Juri ovdje čovjek u staklu. Meni je žao, stvarno bilo onako. Nije mi žao toliko bilo ovaj put koliko ranije, ali bolje je ovako. Nek se smije, nek se zajeba, ona je zanimljiva. Ona je, znaš, zanimljiva je ovako. Pa šta da radiš? Bolje je to nego... Šta misliš, mogu li da se rode emocije između nje i bebice? Pa to su dve najtraženije osobe, ja mislim, trenutno, koje postoje, bebica i ona. A Bogo mi ne znam, bebica, mislim da bebica i dalje ne može da preboli Evu Mendez iz Niša. Tačka. Tačka. Tako, ko će mu ga znati? Vidim, non stop su zajedno. Vidjet ćemo šta se s njima dešao. Oni kad bi bili zajedno, to bi bio najjači par u istoriji. Kakav ovi... Sve bi ih makli s krona. Sve, sve, sve. Zamisli ti bebicu i Maju u vezi. To bi bilo bomba. To bi bilo zanimljivo. Da. To bi bilo zanimljivo za vidjeti. To nek se desi. Volio bi nego ne znam ti šta. Šta misliš o ovom ljubavnom trouglu? To mi reci. E, pa to je... Šta je više tu trougao? Šta je ugao? Šta četvorougao? Šta se dešava? Evo, iskreno, ja sam malo sinoć komentarisao, bio si tu, ali ja sam to kroz neku šalu, ali sam na kraju poentirao o čemu se radi, ko je mogao da skonta. Jako specifična situacija, Marko, gdje je ovo nekako... Vidio si, bio si, to je gledao si Sloba Luna Kija. Ovo je mnogo nekako drugačije i jača, jer Sloba i Luna Kija su bili djeca. To su neke, razumiješ, šta je Luna imala 19 godina, ne znam nija koliko. Sloba isto 22-3. Oni imaju po 4-6 godina. Kapiraš što ću kažem? Dobro, već je težina drugačija. To su mnogo veće težine, mnogo više su prošli u životu. Kija i Sloba su završili tu priču još od ranije, pa se to nisu imale, znaš, te neke emocije. Dok ova priča... Jebote, Marko, što kaš ti, ko, gdje, šta? Svaki danom se menja iz sekunde u sekundu. Zvezdan čas neće da bude ni sa jednom, pa čas priča, čas ne priča. Čas se svađa vamo, čas se svađa vamo. Meni tu Anđela nije isto jasna. Najiskrenije ti ja kažem. Ni ona koja ima 23-4 godine, ni ona glupa. Imaš 22-3 godine, uradila si to, šta si uradila? I neko te vitla. Razumeš? Šta si ti? Ili si po tom pitanju totalno nemoralna, ili igraš igru. Da ti ispadneš na kraju kako je tebe neko tu sjebo i te fore. Misliš žrtva da ispadne? Da ispadne žrtva. Ti žrtva ne možeš ispati. Vidi, više nema kod mene žrtva, ne žrtva. Ja sam još i rano da i ja njim objasnim neke stvari, te žrtve. Ti ne možeš ispati žrtva, ne znam ti šta si, ne možeš da igraš igru. Da sam ja na njenom mjestu, pa vidiš, čovjek voli ženu. Jel' tako? Jel' voli ona, no šta si ne voli? Pa voli, ne može da je ne voli. Pa 15 godina, pa da je, ne znam ti ja što, ja sam objasnio taj odnos, kako, šta Zvezdan je, kao da je neživljen. Kao da je zaostao u tom nekom, ili je švaler, ili voli žene, kao što sam ja rekao neke stvari. Pa tu si u tom prostoru, džaba, ne može da se... Dosaznali smo da je i napolju... Pa eto, znači to ili ta situacija jednostavno ne može da se otrgne tim mladim ženama, ili ovaj, ali voli je. Ne možeš ti, znaš,
Jednostavno, da ne voliš nekoga, tebe ne bi zanimalo to. Ne bi ulazio u svađu, ne bi ulazio... To je, kad ti psuješ nekoga, to je ono... Ne znam kako ti objasnim, od ljubavi do mržnje. Kapiraš? Iz nemoći. Iz nemoći je uvrijedi i onda posle kad svesne glave, kad mu dođe, onda krene da plače. Jer zna šta je uradio, jer to ne valja. Nemo, on voli. Njemu je anđela samo strast. Seksualni nagon. A šta je sanom? Što sa njoj tiče? Pa evo sad ću ti reći. Ni ona nekim situacijama mi nije jasno. Najiskrenije ti kažem. Ti čas kažeš neće progovorim sa njim ni reč, pa posle 15 minuta mu dobacuješ, pa posle 20 minuta bi da pričaš, pa ne znam ti ja, posle sat vremena ste dobri, pa posle 2 sata ajde da se takmičimo ko bolje zna engleski. Ja, iako se sprdam na fotelji, ja pratim to, razumiješ tačno šta i kako. Jednostavno mi ni to nije jasno. Da ti ja kažem nešto, Marko. Jedina žena koju ja poštujem od prevarenih žena i koju ću uvijek poštovati je moja žena. Znači, postoje dvije stvari. Kao prevarena žena, ušla si u reality. Ja sam rekao na strani, ti si prevarena. To tebi ne može niko da ospori. Da. Njoj je učinjeno to što je učinjeno. To je učinjeno. Ti jesi, ti si. Stvarno ne mogu da kažem. Da se bira ko je tu u teškoj situaciji, ja ću reći Ana. To je bez daljnjeg. Ja to ne mogu da osporim. Ali vidi, ušla si. Priznaću svaku ženu koja ili muškarca koji dođe da se bore za nekoga ili ne znam šta se bori. Ili da li se bori u stvari ona za njega. To isto ne znamo, još je rano, tek je došlo. A ako si ti došla da se boriš za njega, a dobila si pare, i to ne malo para, sigurno, onda si ti tražila da dobiješ više para, onda druže trpi. Razumiješ, ti si ušla zbog para prvo. Da je neko tebe zvao da dođeš ti ovde, mislim, pretpostavljam da je ušla zbog para, pošto ovo prilike, ti si ušla, znači tebi su prvo da kažeš da zaradiš, pa onda da vidiš da li ćeš da vratiš nekoga. Da li misliš da ona njega vraća i da želi da ga voli? Pa, ja mislim da ga voli. Iskreno, mislim da ga voli, ali mislim i da, kako se zove, da tu nešto, znaš, vidi, 7 dana tek prošlo, meni je stvarno žao kad ja vidim neke stvari, jer znam kako se moja žena osjećala u tim situacijama. Tačno znam, meni je toga žao. Ali... Da li negde prepoznaješ reakcije kod Ane? Prepoznajem. Prepoznajem reakcije i teške su to stvari. Iskreno ti kažem, teške su to stvari, pogotovo što se desilo na televiziji. To je mnogo teže. Misliš da bi lakše bilo da nije? Mnogo lakše. Mnogo lakše jer opet je to televizija, opet prijatelji, familija, rodbina, komšije. Ceo svet. Ceo svet. Jer ti nekog da voliš, a sutra ne možeš sa njim normalno da prošetaš. To je mnogo zajebano. Ne možeš da se pomiriš, a da te ne bude sutra sramota možda. Bravo, jest, tačno tako. To misli, ne možeš da se pomiriš sa tim i uvek u glavi imaš neku stvar. Jedino ako si neki specifičan tip čoveka ili žene, pa te ono stvarno ne zanima. Kao bebica. Da, da. Ako me kapiraš, te hoću ti kažem. Pa da li je to ljubav? Pa ne znam šta je to. To ne znam šta je. Naprimjer, meni je ljubav. Naprimjer, moja žena nikad nije mogla da se pomiri sa tim. To je ljubav. Da se pomirila ona prvi dan sa mnom. Da je rekla, e, to ti je sve oprošteno, ovo, ono, ako me kapiraš, to bi onda bilo... Koga jebe? Neka ga. Razumeš? Ali kad ti osjetiš to nekako, to... Ali si išao s Majom u kengur na kapu? Pa, ne sjećam se. Ne sjećam se. Reci mi, ušli su Marko i Divna DNK. Taj vaš odnos me zanima. Šta se tu dešava? Vidim da se super slažete. Pa to su žive legende, iskreno ti kažem. Ja volim što su ušli. To je moj reality gdje ja... Bi volio to da sam tako. Evo mi sad igram sa Markom ti nekih domina i volim s njima da provodim vrijeme. To me ispunjava u realitiju, najiskrenije ja ti kažem. To me ispunjava da se malo, ja pravim i od sebe budalo, samo mi bude smiješno koliko toliko. Neko će reći, evo ga ovaj... Da se šalite i da se zezate. Ja sve što kažem, to je zebancija. Šta ste budale u tom šalite se i zezate. I da će Bog da bude tako do kraja. Šta oni su meni njih, naš? Namučeni su oni.
realno. Šta je, znaš? Dobro, su stigli da se šalerišu. A sad ću ti reći, namučeni su oni u nekoj drugom svijetu, a u ovom svijetu su toliko namazani da ti ne mogu objasniti. Miš da su oni, da oni ne znaju ništa. Pa ova igra bolje domina nego pola Srbije. Kapiraš što ću ti kažem? Kaže, evo ti sad šestica, znam da nemaš. Kapiraš? Očero jednu ženu pa doveo drugu u švalerku 3 mjeseca. Pa šta je on, glup? Nije glup, vjeruj mi da nije glup. Nego su oni tako smiješni, razumiješ, imaju te pokrete, ali kapiraju oni dosta sva, pogotovo Divna. Janjuše, gledat ćemo tebe s njima. Meni ste omiljeni, iskreno govoreći da vas posmatram. Hvala ti na intervju, Dušice.